i ono je neki zamak. Gle, koja je prednost kad ste mali? Ko je ovo? Ljudi, pogledajte koliki zombi. Ja bukvalno moram da se odaljim da vidim... Danas sam odlučio da preživljavam u Minecraftu. Međutim, kada sam ušao, primetio sam da nešto nije u redu. Pogledajte koje sam visine. Bukvalno sam Šmigine visine iz pravog života. I nenormalno sam spor, krećem se kao puš. Čak i ova najobičnija trava veća od mene 5 puta. Pogledajte samo mene koliki sam. Imamo ovdje jedan chest, ajde da vidimo šta se nalazi u njemu. To je onaj početnički chest koji ako doberete dobijate stalno na početku gejma. Pogledajte hrane koliko imamo, mislim da će nam ovo trebati jer ja ne znam kako će ovako mali uopšte da ubijem neku životinju. Šta je ova palica mala? Šta je ovo? Pogledajte ovo, ja bukvalno skidam piksele i mogu da se spustim dole. Kako ću ja uopšte preživljavati ovako mali? Novi zadatak, pronađi kućicu svoje veličine. Ja imam čak i zadatak koji moram da radim. Da li je moguće da u Minecraftu postoji kućica ove veličine, ljudi? Moram ići svuda naokolo i tražiti kućicu. Eno ga selo. Ali te kuće i sela su bukvalno ogromne veličine. Ne znam kako će mi to pomoći ako je zadatak da nađem neku malu kućicu. Pogledajte samo kojom brzinom se kreće. Pa nikada neću stići ovako. Ja sad trebam ovdje da se popnem da bi došao do sela. Čekaj, mora više ovako da se iskopa. Ali ovo je predobro. Zamislite, vi sada možete da pravite minijaturne blokove. Pa koliko treba da se popnem do gore, ljudi? Šta se dešava ovo? Zašto mi je neko namestio da sam ovoliko mal? Ali, uspio sam da se popnem. Evo ga celo selo. Samo mi nije jasno kako ću ja od cele mape da pronađem malu kućicu. Očigledno je da svaki put kada uradim zadatak, ja ću postepeno rasti u Minecraftu. Tako da ću u jednom trenutku biti normalne visine. A vi se obavezno subscribeujte ako biste i vi želeli da se smanjite kao ja. Ljudi, ja i dalje putujem. Gledajte kolika je kuća. I čujem seljake ovde. Seljaci, ako me vide ovako malo, ubit će me 100%. Ja sam moram ovdje opet da iskopam ovaj ceo blok kako bi došao do gore. Ovoliko šmiga ne priča koliko ovaj seljak urliče. Kada sa zemlje prelazim na najobičniju travu, to mi je normalna kocka. Šta rade ovi seljaci u ovoj kući? Jer ovo neka žurka. Pogledajte koliko ih ima unutra. Ja bukvalno moram da se odaljim da vidim... Ja sam izgubio srca što sam pao sa jednog bloka. Pogledajte u mom inventoriju šta ja imam. Pa ja imam male blokčiće. To znači da zapravo postoji mala kućica. A čekajte kada bacim ovaj item bloka. Gle, najmanji itemi na svetu. Ali i dalje su veći od šmige. Ja ne bih uopšte da ulazim u ovu kuću jer ko zna šta rade seljaci gore, možda i planiraju da me ubiju. Ali to definitivno nije ta kuća koja se traži u mom zadatku. Jao, evo i zombi. Ne, moram da uđem u kuću. Zatvori vrata. Ja toliko sam dugo išao da je pala noć zapravo. Da li mogu da prespavam? Ali kako da se popnem na krevet da bi prespavao? Iskoristit ću ove blokove koje imam. Šta radi ovaj seljak ovde? Zauzima mi mjesto na krevetu. Pošto je svanulo, možemo da krenemo. Evo seljaci već izlaze napolju. Gore je ljudi bilo 50 ljudi. Pišite mi šta su radili gore. Gle, koliko ljudi, šta je ovo? Sad su se zgužvali ovde, ne mogu da izađem. Gle, koja je prednost kad ste mali? Vi samo prođete njima između nogu. Ništa, idemo dalje da nađemo malu kućicu. Evo me, dospeo sam na blok više i dalje nema male kućice. Da li mogu drvo da srušim? Ja ovako mali lomim ovoliko drvo, ali sad više ne mogu da dohvatim gornje. Da je uzem, treba će mi drvo. Pao sam sa bloka. Koliko puta to treba da mi se desi? Ljudi, prošla je večnost i ja se i dalje penjem i dalje tražim malu kućicu. Ali moram da budem pažljiv, možda nekog ima unutra. Vidim ime nekoga. Neko je u kući. Ko je ovo? Šmigo, to si ti. Novke, šta ćeš ti ovde, brate? Šta ti radiš u mom preživljavanju? E ti vidiš šta se meni desilo? Ja sam tvoje visine. Kako si to uspeo? Ti spavaš na ovom malom krevetiću ovde. Imaš ovde kuhinju. Pa da, tu spremam ručak. A ovo mi je ovde televizor koji je, kao što viš, nije upaljen, izgubila sam daljinski. Čekaj, ko je tebi napravio toliko mali televizor? Pa ima jedan majstor, zove se Mila iz Donje Šume. E, daću ti ja tvoj...
Mileta iz donje šume. Brate, zašto? Napolju je baš loše vreme. Vidim, ja ne mogu da izađem, ja ovako mali ne mogu. Imaš ti rješenje kako ja da porastem? Pa pazi, ima samo jedno rješenje, a to je ovaj napitak. Op, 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 op. Daj mi stvarno želiš ovaj napitak? Da, zato sam i došao ovdje, ne želim da budem ovako mali kao ti. Da li ne razumem, ne sviđa ti se moja visina? Naravno da mi se ne sviđa, baci mi to. Molim te, molim te, molim te. A brate, ti si bez obraza, nevo ti. Hvala ti, Šmigo, čao. O, pogledajte ljudi, šta se dešava? Ja rastem. Porastao sam, gledajte koliki sam sada. Jesam normalne visine. Ne, i dalje nisam normalne visine. Pa Šmigo, ako ovaj napitak radi, što ga ti ne upotrebiš? Gle, kulicna si. Pa zato što nažalost ne deluje na mene. Ode Šmiga, mi nastavljamo dalje, moramo da istražimo svet, ali i dalje nisam normalne visine, kako da nastavim da rastem? Novi zadatak, sastavi armor. Moram da ubijem pauka, juj, on je mnogo jači od mene, zato što sam ja manji. Ne, nemoj da me ubiješ, molim te. Što? Pola srca mi je ostalo! Jao, creeper pored mene. Pa kako ću ja da sastavim armor, ljudi? Kod malo pre, zamislite te kada pukne creeper koliko je jak. Pronašao još jednu pećinu, ali ne znam kako da se spustim u nju. I dalje gubim srca kada skočim sa dva ili više bloka. Gledajte, dva bloka sada i ja umirem. Jao, zašto creeper? Pa sa čime da ga bijem, sa krampom u glavu da udaram? Još jedan creeper. Nemoj. Evo, izgradit ću se. Pogledajte samo gdje se nalazi creeper, a gdje sam ja. U, dole ima mnogo zombija i svega. Pošto mogu da idem u jednom bloku, kopaću tako. I na taj način ne može mi niko ništa, apsolutno. Samo da osvetlim ovo mjesto, jer ne bi volio da se sponaju ovdje. U, evo ga iron. To moram da iskopam. Ali ne mogu sa drvenim. Ja sam toliko dobar igrač Minecrafta da sam se zbunio na svakom mogućem dijelu. Evo, kao i sada. E, sad imamo normalan kram. Ljudi, sad trebamo da srušimo naš prvi iron u ovom preživljavanju. Ima ga koliko hoćeš. Ajde ovako, da uzemo da napravimo pećnicu kad smo već tu i da odmah stavimo da se peče, jer je jako teško preživljavanje dok smo ovoliko niski. Stavio sam sve, ću ostaviti tu, idem dalje da istražim pećinu. Ćemo dole ili gore? Ajmo prvo gore da vidimo šta ima. U, ova pećina je ogromna, moramo dole otići i uzeti i onaj ugalje. Će trebati da ispečemo bukvalno sve ovo. Dole su 100% zombi, no. Dole nema šanse da idem. Tek kad porastem ću da idem. Kako oni planiraju da ja preživljavam na ovoj visini? Da odem u pećinu, dole treba me 40 kripera napadne. Ali i ovdje ima ovaj prolaz. Zašto nisam odmah otišao ovamo? Ovo je izgleda dobra pećina, imamo koliko hoćete irona. Potrebno je još da nađemo. Pogledajte vodu, ajde vidimo da li mogu se udavim. Da, ja uđem u jedan blok vode i ja se udavim. Nema, ovdje nigdje nema bukvalno više irona. E, pa ja sam prošao, evo ga ovdje, ljudi. Pišite mi ako ste vidjeli ovaj iron, ja zaista nisam vidio jer je bukvalno mrak. Ja mislim da imam dovoljno sada. Šta se to čuje? Kakva ovo jeziva muzika? Ono, pojavit će mi se ovdje ono najgore čudovište moguće, ja neću znati. Evo nas nazad, šporet još radi. Znači sam došao kad se prekinuo i nema više, tako da moramo da stavimo dalje ugalj da nam se ovo sve ispeče. Ja sam već uzeo svoj prvi iron, pa možemo napraviti već pantalone i kapu i cipele. Hoćemo odmah da stavimo sve na sebe, ali i dalje nije dovoljno. Pogledajte kako sam mali, imam armor. Bukvalno nam je još ostalo prslu da napravim. Konačno, ceo armor. Jesam završio zadatak, jer jesam. Aj sad da poraste, molim te. Evo ga, jeste vidjeli ljudi, porasao sam upravo. Bukvalno se jedva penjem na blok, gledajte. Jedva, gledam, samo što se nije sapleo lik i pao na šporet. Ali dobro je, barem mogu da se popnem, barem toliko. Ali pored toga napravio bi sebi i mač, jer moram da se čuvam, mobovi su bukvalno prejaki. Šta koristim ovaj kameni kramp i drveni, šta će mi to u životu? Sad imam metalni kramp i mogao bi sebi sekiricu da napravim. Nikad manji čovjek, a opremio se za rudnik. Novi zadatak, ubijaj mobove. A dobro, sad sam normalne visine, tako da ne bi trebalo da bude teško. Izašli smo napolje. Evo ga prvi zombi. Ajde da probamo da ga ubijemo, jer mi je to zadatak. Samo me zanima koliko treba mobova da ubijem. Čujem onog malog zombija, onog najgoreg što ti trči i ujedete za nogu. Eno i gore koliko hoćete mobovi. Ej, ti si mi još trebao. Daj, beži, ligo jedna. Pa gdje ćeš, brate, pa nisam spavao. Logično da nisam spavao kad mi je krevet bio neudoban. Pa to. Kad zombi me napada, onda me napada i ove ptičurine, brate. Creeper, pa gdje si, brate?
Ti si mogao jače da pukneš. A, napada me skeleton! Gledaj ovo, odakle me on puca, brate. Ne, pola srca mi je skinuo Creeper. Nikad veća oluja, ja moram da ubijam mobove, pa ovo ne radim ni u običnom preživljavanju, a ne u ovom. Ti ćeš, svinjo, da stradaš. Tamo je čak i pustinja. Ja ovom najviše mrzim skeletone da ubijam. Gle, ovo, pa on me uvek, on ima aimbot, brate, gledaj ga. Pa šta me tako pucaš, brate? Evo i zombi, Creeper je ispred kuće. Što si tako mutao, brate, šta ti je? Nešto sam čuo jako čudno. Evo, dve veštice! Šta rade veštice unutra? Jao, veštica hoće mene... Aj, mene je otrovala, otrovala je 50 celjaka! Ja moram još da ubijam mobove, jer očigledno još nisam porasao. Evo ga ovaj najmanji mogući zombi. mrzim ga, on je barem moje visine, razumete? Sa tim malim zombijem sam zapravo i mogao da se bijem dok sam bio najmanji mogući. Sviće, to znači da neće biti više mobova. To, sam ja to porasao? Upravo sam porasao, ljudi! Gledajte sada koliko je lako kada skačete i trčite. Sad sam, ja mislim, normalne visine, da, konačno. Minecraft je najbolji kada preživljavate u normalnoj visini, tako da nastavit ćemo ovako. Tu je krevet, tu je sve. Ajmo da proverimo ove kuće šta imaju, jer obično kada nađete selo, uvek proverite sve. U ovoj kući neću da idem. Neko je pojeo pola kreveta, 100%. Okej, trebaju mi jabuke i krompiri, sve živo. Ovo selo ima 50 stanovnika, ništa unutra nema. Či, ovoj uvek postoji čest. O, imamo i armor, još jabuka, zlato, sedlo za konje. I pismo za Novketa. Pozdrav, Novke, tvoj zadatak je spasiti Đapeta. Zar nisam ja, ljudi, već jednom spašavao Đapeta? Ja, očigledno, Đape upada svaki dan u neki problem. Hrabrog ratnika od velikog zombija. Ko je hrabar ratnik, Đape? Čekaj malo. Ako njega čuvaju veliki zombiji, to znači da je napitak došao u ruke i mobova. To znači da i oni mogu biti veći. Evo ga nekoliko tragova kako bi ti olakšao potragu. Ja moram da pređem kameni most ka severu. Budi oprezan, veliki zombi može biti opasan. Okej, evo ga taj kameni most. Pa on je tu u selu. Ja sam mislio da ću morati sada i taj kameni most da tražim. Znači, u svakoj epizodi ja spašavam Đapeta. Ajmo da razvalimo ovo i da uđemo u pećinu. I šta mi je sada reklo u ovoj knjizi? Da sledim baklje, da. Pa može, Peđa, još da sačeka, šta ima veze. Ajde. Pogledajte dijamante. Peđa ili dijamanti? Pišite mi u komentarima koji put da odaberem. Ma, pomoći ću, brat mi je. Pa koliki je ovo put? Ko je pravi ovoliki put? I evo nas konačno izlazimo. Moramo biti oprezni. Pogledajte u daljine šta se vidi. Ono je neki zamak. Tu mora da je Peđa jer mi je rečeno po knjizi da je on negde tu. Ćemo da preplivamo reku. Ajde da priđemo ovako s druge strane. Jer ako njega čuva veliki zombi, ko zna koliko je jako. A, Enderman? Njega ne smem u oči da gledam. Okej, tu je dvorac. Ma lagano ću da spasim Peđu, izgleda da nema nikoga. Ljudi, pogledajte koliki zombi! Ovo je najveći zombi kojeg sam ja video u životu! Moram odavde da priđem iz drugog ugla, ako me vidi zombi, natrljao sam. Ovo je ako krene da me juri, on će me stići jako brzo. Ovo je najbrži zombi! Pliva ka meni, ja ne mogu protiv njega. Pogledajte koliki je zombi. Ne, neka njemu. A, juri me najveći zombi. Opusti se, Noki, opusti se, ovo to je samo zombi. On pliva ka meni, ne da se upetljam sada. Idem da spasim Peđu, prate. Ovo je nešto najstrašnije što sam doživao u životu. Zombi je iza mene. Eno ga Peđa tamo u daljini. Šta mu je sa facom? Aco, pomozi mi. Peđa, zombi mi je iza leđa, ne mogu da ti pomognem zato što sam mali. Au, brate, mili, pomozi mi, ne mogu da izdržim ovde više. Budi tu, vratit ću se, obećavam. Ovde je negde bila ova pećina, brate, moram da se vratim kući. Zombi se vratio da čuva dvorac, tako da ja ću morati da požurim kako bi spasio Peđu. Ne znam šta da radim, daj da probam barem one dijamante da uzmem. Što najjače dole imaju zombi, ko zna koliko ih ima. Ja moram da uzmem dijamante jer moram da ojačam svoj mač i sve kako bih ubio velikog zombija. Da li, ljudi, da uletim samo dole i da ih sve izubijam? Ostavite svi sada like za mene, za ovu hrabrost. Ulećemo za Peđu. Napadaju me. Gledajte. Pa dobro, nije strašno. Što nije strašno? Ja ne znam da igram Minecraft, ovo je za mene previše. Uspeo sam, ljudi.
Znoj mi je bukvalno na faci. Ništa ljudi, vreme je da iskopamo ove dijamante zato što će nam trebati za mač. Čest, imamo dva poušena na kojima piše popij me. Ako ih popije možda me otruju, tako da bolje da ih bacim na sebe. Okej, bacam. Gledajte sada koliki sam. Joj, ja ću toliko porasti da ja neću moći da izađem iz pećine. Da ja lepo prvo napravim put. Ne, šta, u šta se glavim? Jel ja mogu uopšte ovde da se popnem? Evo ga, popeo sam se. Pa ja ću biti toliko veliki da neću moći da odem do peđe. Pogledajte sada koliki sam u odnosu na ovaj most. Čekaj malo, mi imamo još jedan napitak, ja sam potpuno zaboravio. Ajde da bacimo njega. O, gledajte koliki sam. Čak sam i srca nova dobio. Čekajte da pojedem jabuku da probam da napunim ta srca. Pa ja sam sada bukvalno prejak. Gledajte kuće, ja ne mogu više da uđem u kuću. Ja moram bukvalno svu hranu da pojedem kako bi ispunio ova srca. Gledajte koliki sam ja u odnosu na ovog aerogolema. Pa šta mi možeš? Ali dalje nisam dovoljno veliki da ubijem velikog zombija. Čekajte, pa Šmiga ima te napitke, što ja nju ne pitam da mi da odmah. Te ona. Šmigo? Šta se tebi desilo? Gledaj kolicka si ti. Čekaj, sad ću ja da te zaštitim. Ko je ovo napada? Čekaj, samo. Gdje je taj zombi? Ja ga ni ne vidim. Samo da ja rešim ovog skeletona ovde. Šmigo, je li imaš slučajno neki napitak da još porastem da spasim Đapeta? Pa ne znam, kod sebe imam samo jedan. Koliko ti treba? Treba mi koliko god da imaš. Molim te mi daj što više, Šmigo. Ajde, evo ti ovaj jedan, idem da proverim da li imam još neki. Dok ti, Šmigo, tražiš napitak, daj ja još malo da porastem. Gledajte sad koliki sam. E, evo, našao sam ti još dva. Pa desi, ne vidim te. A, evo vidi. Evo me pored moje male kuće. Baci mi, Šmici, moja mala, vidi ova. Hvala ti, Šmici. Ali ja sebi bacila mali napitak i gledaj tebi koliki je u rukama. Zato što si ti najmanja. Čekaj, Šmigo, ajde da ti ovde malo uđe svetlost. Znam da si ovo tela da očistiš ti. Pa ja ne mogu, to je meni bukvalno bube neki mravi, skakavci me napadaju. Evo, pomoći ću ti. Kako ti zapravo nabavljaš te napitke? Slušaj, to je jedna velika tajna, ali postoji jedan veliki kriper od koga je sve ovo počelo. On se nalazi na jednom ostrvu pored jednog dvorca. Bukvalno ne smem više ništa da ti kažem jer uništit će mi kuću! Pa šta će se desiti ako ja ubijem tog kripera? Pa moći ćeš da se smanjuješ i povećavaš. Kod ostrva tamo, u onom pravcu. Uplašio me golem, gledaj koliko. Ma, bacio me, beži Šmigo, sakri se u kuću. Pa beži. Znači, tamo se negdje nalazi ogromni kriper, kako je Šmiga rekla. Ali iskreno, bolje prvo dodem da spasim Peđu, pa ću onda lako za napitke. E sada, pošto ja ne mogu da idem kroz ove baklje, ići ću gore preko. Ljudi, ja ne znam koliko dugo već trebam da putujem, čak sam izgubio i pravac. Evo ga dvorac, ja sam prošli put došao odande. Ajde da mi se napune malo srce. Evo ga zombi veliki, evo ga veliki zombi me video. Dođi vamo. Ovo će biti najjača borba ikada. On će se udavi. Čekaj da ga gađem jajetom. Pa izgleda sam mogu jajetom da ga odbacim od sebe. Ajde, dođi. Udario sam ga jednom. Ne smem, moram da se odaljim. Ja se iskreno nadam da on nije toliko jak. Ali on se davi. Ugušit ćeš se, majmune. On se guši. Ovo je najbolja taktika ikada. Ajde, odem tamo do dvorca dok se on guši. Peđa, jesi tu, Peđa? Gdje si, Peđa? Evo ga zombi. Ajde, me čuješ? Gdje si? Čujem te, evo me, spasi me. Ja tebe ne vidim nigde. Ubio sam ga, to je to, Peđa. Ti si dole, ja sam mislio da si veći. Ne mogu sa sekirom ovo da razbijem. Evo ga, mogu rukom, ruku mogu, ajde. To je to. Evo me. Pogledaj me, da te vidim da si dobro. Gde ti glava? Po faci mogu da zaključim da ti je dobro. Ajde, požuri. Aco, ajde malo sporije. Daš koliko si ti brže od mene, prati me, kriper. Pukuće. Kolicki si ti, Peđa. Pa ti si mnogo mali, ajde uzmi ove napitke. Gde ću gled koliki napitak, ja ću uskočiti, očin uskočimo. Ajde, uzmi te napitke, baci na sebe. Evo me. To. Uspio sam, ajde. Kako sam sada veliki. Moramo da bežimo vamo. Dođi vamo ka reci. Ajde. Imaće još napitaka. Juri me nekam. Brzo vamo. Ajde. Ubiće me. Ja sam se zaglavio u šumi, ne mogu da izađem. Moram sa druge strane. Gde si, Peđa? Ja sam tebe izgubio u ovoj džungli. Ti si mene opet izgubio. Evo ga, most, našli smo. Čim sam video ovu pustinju, znao sam da je tu negde. Gde si? Ne mogu više. A ti si, brate, mnogo sporiji od mene. Znate vi, ljudi, koliko ja puta njega čekam. A ja mislio sam se još više smanjio kako sam trčao. Moraš mi pomoći, moramo da ubijemo jednog ogromnog kripera. Ajde, ali s čim da ga ubijem, sa ružom? Uzmi drva i seci i napravi sebi dijamantski mač. Ajde, moraš to da uradiš. Nemam drva. Evo, dođi vama, da te upoznam. Đape, ovo je drvo. Drvo, ovo je đape. Ajde, sada, i seci. Drago mi je.
I on se čak i upoznaje s drveta. Jesam ga ja uništio, to mene zanima. Evo ti, ajde, uzmi ta dva drveta. Ajde sada, napravi crafting table, umeš to da uradiš. E, to je to. Vidi ovo, štap veći od njega, brate. Za malo napravim lopatu, brate. To je to, imaš dijamantski mač. Ajde vamo, kad ubijemo ovog velikog kripera, moći ćeš da rastiš i da se smanjuješ koliko god hoćeš. Ja te pitam, što si ti u gaćama? Ne, to je duga priča. Nisam slušao Šmigu, ali mislim da mi je rekla da je na neko od ovih ostrva. Čini mi se da on u sredini tamo. Misliš? Baš lepo mi izgleda, da. Ovdje izgleda, nema kripera. Našao sam neko veliko ostrvo sa čudnim drvima, ovo izgleda neki novi bajam. Peđa, što sam ja tebe uopšte poveo da se boriš sa mnom kad tebe nema? Da, ali ja ne mogu da se borim sa zbilo... Ja ne znam šta je to? Evo me. Ovo me je udarilo. O, evo ga, kriper mi se spono. Gdje si ti? Plivam u okeanu. Čekaj, ali ovo malo ostrvo ili... Malo, najmanje ostrvo, dođi do tog ostrva. Tu je kriper ispred. Evo ga, kriper. Evo ga, čim priđem, on se stvori. Evo ga, u vodi sam, Aco, pratit će me. Jao, evo, vidim te. Ajde, napadni ga dok je u vodi. A ne zato... vidim ga sad. Pa priđi mu, kad kriper pukne, on u vodi neće ništa da napravi. Čekaj, udario sam ga. Čekaj. Ne mene! Da si ti! Nemoj mene da udaraš! Dobro, izvini, ja sam pomešao malo. Okej, kad ga udarim, on mnogo odleti. Ne može nam ništa, Peđa. Sigurno ne može ništa. Mogu ja da ga udarim jednom. Ajde, priđi. Ajde, idi, imaš dijamantski mač, jači. Dođi vamo. Ajde, udari ga, Peđa, ajde. Ajde. Će eksplodira. Idi ti, Peđa, ajde ti idi. Ako idi, pukne, bar tebi da pukne. Toni. Možeš ti da ga udari. Peđa! Znači, zato su služili oni dijamanti kako bismo ubili velikog kripera. Aco tonem! Previše sam snage dao, izdubio mi se stomak. Teo sam samo testirao da bi me spasio, ali ne vezi. Vidi kakvu facu imaš, molim te, vrati se. Ali šta sad treba da se desi? Peđa, česti ovdje. Sa kostuskom glavom. Opa, napitak povećanja, napitak smanjenja, imamo po dva komada. Taman za mene i tebe. Pa uzmi da, da česta. Da se ja povećam, da se ti smanjiš. Čekaj, da vidim da li ovo radi sada. Da, radi, gle koliki mogu da budem, Peđa. Ja sam ogroman, veći sam od ostrva. Najvažnije od svega da vidim da li mogu da se smanjim. Da, konačno ću moći da budem normalne visine. I gledajte, i mogu i da se povećavam. Ovo je predobro, ljudi. Tako da obavezno ostavite like i subscribe ako želite da vidite kako preživljavamo sa ovim napicima. I pogledajte neki od naših drugih videa.